Gledaj! To je žele sa ukusom žvake. Moram hitno da probam. Ekstra. Ovo je žvaka, zamisli. O, da, obožavam tako nešto. Hajde da probamo još. Moda, čekaj. Drži ovo, Leslie. Moram nešto da nađem u svojoj torbici. Ne, ni to. Ne, ni ovo. O, evo ga. Da, trebaju mi njord bombone. Sad ću da ih probam. Da, to je tako ukusno. O, sjajno. Leslie, pridrži, molim te. Hajde. Žele se tako razvlači. U šoku sam. Joj, gde sam već stigla? Izvinjavam se. Kad će već jednom da pukne? To je baš ono što mi treba. Hvala. Uspelo je. Sada mogu da pojedem ovo. Vraćam ti makaze, hvala. Ja moram da se vratim kod Leslie. Leslie, jesi li to pojela samo moje žele? Kako si smela? Pojela si baš sve? Izvini, Bella, nisam mogla da odolim. Jedva čekam da probam svoje žele. Moje od čokolade. O, fantastično! Zamisli, i flaša bilo čokolade. Ekstra! Hoćeš? Ne moraš. Wow, lubenica. A šta je kod Bele? Ja imam ogromnu lubenicu. Tako je teška. Mislim da je slatka. Leslie, hajde počni ti. Dobro, sad ću ja da pokucam. Ništa mi ne odgovara, čudno. Hej, što se smeš meni? Ostao mi je otisak na obrazu. Pa to je čokolada. Hajde da vidimo šta se krije unutra. Jedva čekam da saznam. Dakle... što je to? Pa to su kuglice punjene sokom. Juice balls, da. To je tako moćno. Jedva čekam da probam. Kako je ukusno. Dok je Leslie zauzeta jedenjem, ja ću ukrasti malo njenih kuglica. Što? Ups, Leslie. To je moje. Vrati mi, Bella. Odlično. Vreme da sipam to u usta. Kako je ovo ukusno. O, da. Čokolada se predobro slaže s ovim kuglicama. I posljednji komadić. Eto, hajde, sad si ti na redu. Odlično. Ja! Moja ruka. Kako boli. Joj, već me nervira ova glupa lubenica. Okej, pokušat ću da je razbijem štiklom. Hajde. Ne ide. Slomila sam svoju štiklu. Dobro, onda ću pokušati torbicom. Hajde, razbijaj se. Čekaj, Bella. Daj da ti pomognem. Ja ipak imam veštine samuraja. Sad ću iseći ovu lubenicu. Gotovo. Nema na čemu. Ovo je tako cool. Vreme je da probam. Da, to je ekstra. Hej, vrati, to je moje. Jel tako? Okej. Onda, eto ti. Pala sam. To je bilo genijalno. Sada mogu da probam njenu lubenicu. Njam, njam. Wow, to su čokoladne jaja, super. Bella, šta je kod tebe? Kod mene su žele jaja. Kako su šarena. Čekajte, šta je to unutra? Wow, prsten. Želim da ga izvadim. Ali prvo moram da pojedem žele. Joj, to je tako ukusno. Evo i prstena. Sad ću ga probati. Baš mi dobro stoji. I još.
jedno jaje, na njemu ću izvršiti operaciju. Hajde da rasečemo ovdje. Uspelo je. Da vidimo šta je unutra. O, igračka. Kako je slatka. O, i već je pobegla. Pa dobro, da vidimo šta je u posljednjem jajetu. Čudno, tamo je buba švaba. Fuj, fuj. Šta, buba švaba? Ja ništa ne vidim. Sad ću da probam. To je zaista dobro. Šta je, Bela? Čekaj, pa unutra je stvarno bila buba švaba. Pojela sam je. Ne. Ispljunula si je pravo na mene. Daj da ti pomognem. Eto, sada više nema buba švabe. Okej, sad je red na moje čokoladne jaje. Probat ću prvo. O, šta je to unutra? Baš mi se sviđa. To je marshmallow. Hoću ja. Tako privlačno jedeš. Daj mi da probam. Da, ekstra. Čekajte, šta je unutra? Unutra je bilo živo jaje. Fuj. Kakav je to užas. Izgleda grozno. A šta je kod tebe? A ja imam čokoladne krastavce. Ovo izgledaju ekstra. Jedva čekam da probam. Leslie, a šta je kod tebe? Pokaži brzo. Dobro, hajde da vidimo. To je gumeni krastavac. Dobro, probat ću ga. Fuj, uopšte nije lijep. Ne sviđa mi se. Ovo je žele krastavac sa ukusom pravog krastavca. Fuj. Bela, hoćeš? Ne, to je tvoje. Izvoli. Jao, pa dobro. Moram pojesti to do kraja. Nadam se da ću uspeti. Gotovo, uradila sam to. Jesi zadovoljna? Ne, ostao ti je još sok. Jesi li normalna? Zar stvarno moram da popijem to? Odvratno. Bljak. To je presmešno. Jel ti smešno? Još su ti zubi zeleni. Okej, sada ja. Moj krastavac miriše ekstra. Što je to unutra? Pa to je pravi kiseli krastavac u čokoladi. Fuj. Ne, ja ovo neću jesti. Dobro, znam da moram. Odvratno. Fuj. Krastavac se uopšte ne slaže sa čokoladom. Ne mogu više, dosta. Čekaj, daj da ti pomognem. Napravit ću koktel za tebe. Umutit ću sve. Da, veruj mi. Biće ti lakše da popiješ to. Odlično. Možeš da probaš. Zašto? Okej. Popit ću to što brže. Tako si smešna. To će skupiti 1.000.000 lajkova. Pa vi ste u izazovu. Dobrodošli. Wow, pritiskamo dugme. Pa to su nudle od žvake. Kako je cool. Moramo što preprobati. Da, to je preukusno. Baš mi se sviđa. I balon. Cool. Hoću ja, dajte mi moje nudle. Da. Ja imam čokoladne nudle. To je tako dobro. Jedva čekam da probam. To je sjajno. Baš mi se sviđa. Moram da probušim Belin balon. Ups. Šta si uradila, Mija? Ja sam sad sva lepljiva. Sve to zbog tebe. Ne diraj me. Sama ću sve skinuti. Jao, zalepila sam se. Gledaj, lepim se bukvalno za sve. Ne,
Zalepila sam se za tobogan. Šta da radim? Mija, pomozi! Dobro, sad ću. Vučam te, hajde! Šta? Kinula si tobogan? Aha, ruke su mi dalje na toboganu, ali sada imamo drugi problem. Dosta! Zašto više ne pada na nas? Mija, spasila si nas? Da, podmetnula sam komad svog tobogana. Sad je sve u redu. Čekaj, šta je onda sa tvojim toboganom? Ne! Nudle padaju sa svih strana. Sad ću nas spasiti, Bela. Sad ću sve popraviti. Ne! Sva sam u nudlama. Bela, plašim se. Ja isto. Udavit ćemo se. Valjda je prestalo. Ali sad imamo puno nudla. Hajde da jedemo. Oho, Mija, pa to je čokoladni aparat. Kakva fora. Hajde, probaj što brže. Jao, Bela, pa htjeli smo da isprobamo Mijin aparat. Dobro, hajde da vidimo šta ima Bela. Ona ima aparat sa različitim žvakama. Hajde da pokušamo nešto da izvučemo. To je tako zabavno. Hajde, uspelo je. Odlično, svaka mi čast. Hajde što pre da probamo. Otvaram i... Da, to je tako ukusno. Gledaj, moj jezik je šaren. Tako zabavno. Da, ali šta ti je to iza uha? Novčić. Treba će mi za moj aparat. Dakle, ubacujem i okrećem ručicu. Uspelo je. Šta mi je ispalo? Ključ. I šta da radim sa njim? Ne razumem. Misliš da je čokoladni? Dobro, hajde da probamo. To je stvarna čokolada. Sjajno. Ups. Ne, Mija, polomila si Belin aparat. On sada ne radi. Kako ćeš to da popraviš? Oho, radi. Super. Čekajte, nešto nije u redu. Wow, sada slatkiši sami ispadaju. To je cool. Hajde da vidimo šta sam dobila. Ovo je blaster sa žvakom. Zašto ne radi? Šta radim pogrešno? Daj ovamo. Vidi, radi. Bela, hvataj bombone. Cool. Da, to je super. I mogu da napravim balon. Sjajna igračka. Da, jeste. Ali moram da se vratim kod svog čokoladnog aparata. Da vidimo šta imam ovde. Ispalo Lego. Da li su stvarno ove kocke čokoladne? Okej. Sad ću pokušati da sklopim nešto. Tako je, još malo. Šta radiš? Vidi, ispao je slatki robot. Super, gledaj Bela. Fenomenalno. Vidi kako se kreće. Ćao, čao. Šta se dešava? To nije samo robot, on još i puca. Bela, pazi se. Ja imam čime da uzvratim. Cool. Pobeda je moja. Ups, izvini Mija, ali možeš da ga pojedeš? Hajde. Upravo si, to je ukusno. Sviđa mi se. Da vidimo šta će mi još ispasti. Hajde da izvučemo. Zaglavio se. Hajde, radi. Šta se dešava? Ne. Šta to curi iz njega? Ne, to je žvaka. Uj, kako odvratno. Bljak. Jao, Mija, pomozi mi. Zaplela sam se u žvaci. Kako da se oslobodim? Dobro, ništa ne možeš bez mene. To nije lako. Dobro, pokušat ću ponovo. Povući ću ovde. Ne ide. Šta da radim? Ideja.
Sad ću pokušati da izvučem nešto iz mog čokoladnog aparata. Hajde! I moja ručica se zaglavila. Slomila sam ručicu i moj aparat se pokvario. Šta će sada biti? Wow! Koliko čokolade! Jesi zaboravila na mene? Da, tačno. Čokoladne makaze. To nam odgovara. Eto. Hvala. A Mija, tvoj aparat još uvek radi. Sad će eksplodirati. Jau! Koliko čokolade! To ja zovem čokoladni bum. Čokoladna kola, to još nisam probala. Šta je Bella? Ja imam žele sa ukusom žvake. Sjajno! Odmah ću da probam. Dakle, stiskam flašu i... evo ga žele. Kako se rasteže. I ukus je ekstra. Da, sviđa mi se. I balon je cool. Bella, hajde još jednom. Hajde. Dobro. Sad ću da ispraznim svu flašu. Da, a sada balon. Kako sjajno. Hajde još jednom da probamo. Ovog puta balon će biti još veći i bolji, veruj mi. Eto, skoro sam sve pojela. I... to je to. A sada pravim balon. Kako je veliki. Odlećem. Bella, ne brini, spasit ću te. Samo moram da probušim tvoj balon. Eto, ponovo si ovde. Hvala ti, Mija. Ali sad je tvoj red. Kreni. Da, tačno. Pokušat ću da zagrizem ovu flašu. Ona je čokoladna. A šta je unutra? Moram da slomim flašu. Wow, unutra je gomila bombona. Hajde da ih rasporedimo po bojama. Wow, kako sjajno. Da, sada naranđaste. Zatim crvene i sve ostale. A sad ću pojesti svaki red. Da, to je jako dobro. I ja bih voljela da probam. Bella, to je bilo tako dobro. Bombone su čokoladne. I što si tužna? Uzmi moju čokoladu. Hvala